Njegovim venama teče junačka krv. Srce je ostavio na terenu. Osvojio je 5 zlatnih medalja za Jugoslaviju, a od toga 2 svetska i 3 evropska prvenstva, a na sve to dodao je i olimpijsko srebro. Naš narod to ne zaboravlja. Važi za jednog od omiljenih sportista svih generacija. Zato večeras sceniramo šampiona Evrope, najboljeg centra Evrope, šestostrukog šampiona Jugoslavije, trostrukog prvaka Grčke i šampiona Španije. Kad bih krenula da nabrajam kupove i superkupove, to bi potrajalo. Zato moj gost je svetski poznati košarkaš koji će otvoreno da govori o svemu što do sada niste znali o njegovom životu, ali i karijeri. On je Dejan Tomašević. Gospodine Tomašević, dobrodošli. Bolje vas našao. Koliko bogata karijera. Gde čuvate sve ove medalje, priznanja? Ili ima neka posebna prostorija? Kako to izgleda? Pa polovinu tih trofeja su još uvek od mojih roditelja. Aha. I negde do 98. A onda od 98. kada sam se oženio sa mojom suprugom, onda i kad smo zasnovali svoj dom, svi ti neki naredni trofeji onda su kod nas bili na početku na Novom Beogradu, onda evo sad u ovom stanu na Vračaru. I ovako kad uđete u tu prostoriju, kako to izgleda? Kakva je emocija budi u vama? Pa retko ulazim. Nalazi se na spratu gde nam deca imaju sobu i to je neki njihov kutak i naravno da svi ti trofeji i medalje imaju posebno mesto u mom srcu, ali zaista moj najveći uspeh i moje najsjajnije medalje su upravo moja porodica, moja supruga i moja deca. Već na početku sam rekla da vašim venama teče junačka krv. Pretpostavljam da se mnogi pitaju pa kako sad to junačka krv, a mnogi znaju, a neki ne, da je vaš Čukun deda bio jedan od, da kažem, heroja, neko ko je probio Solunski front. I eto, šta nam možete reći o čuvenom Svetozaru, ako se ne varam, Pavloviću? Da. Pa, to je nažalost, po majčinoj liniji, je li tako? Da, nažalost, on se nije vratio u Srbiju. Ostao je na Solunskom frontu i njegov grob je i dalje na groblju u Solunu. Broj njegovog groba je 778 i nekoliko puta sam bio tamo, naravno, i poklonio se ne samo i njemu, nego svim tim divnim ljudima koji su uspeli i uradili to da mi danas živimo u ovakvoj zemlji. Jeste. Šta znate o svom pretku, tako da kažem? Šta su naravno, ne baš toliko puno, ali sama činjenica da je bio deo sjajnih ljudi koji su posle tog proboja Solunskog fronta uspeli da se vrate za Srbiju i u nekoliko meseci oslobode našu zemlju. I ne samo to, nego su prešli Albaniju, Golgotu, a u sve to ostali časni i pošteni, nikada nisu hteli da uprljaju svoj obraz i obraz naše zemlje. I ono što je možda zanimljiva činjenica, recimo pored našeg tog srpskog groblja, tamo se nalazi i francusko groblje, ali na tom francuskom groblju živi. Sahranjeno je negde oko, mislim, 2/3 nekih ljudi koji nisu Francuzi, već su se kao na neki način najamnici borili za Francuze u Prvom svjetskom ratu. I vi ste kao mali bili, da krenem eto od tog najbezbrižnijeg perioda, bili ste prilično nestašni. I bili ste i zidar, ali i traktorđija. Pa koje zanimanje vam je onako bilo bliže? Pa jedno i drugo. Ja sam zaista možda imao tu privilegiju da imam jedno predivno detinjstvo. Detinjstvo, naravno, delom koje sam provodio u Beogradu, jer sam rođen u Beogradu, a onda svaki vikend, letnji i zimski raspust sam odlazio na selo. Moji su roditelji i otac i majka iz Takova, vrlo blizu. Milanovca, da. Da, jedni drugih, te dve kuće gde su oni rođeni, gde su odrasli. I zaista moji nekako najlepši trenuci vezani za detinjstvo su upravo ti trenuci koje sam provodio. Šta ste zidali? Šta ste pravili? Pa mnoge kuće u Gornji Milanovcu. Moji ujak i deda su bili zidari. I mnoge kuće, zaista priznati u Gornji Milanovcu, mnoge kuće su oni sazidali tamo. A vi ste pomagali, da? A ja sam bio neki pomoćni radnik sa nekih 13, 14, 15 ili 16 godina radio, čini mi se,
onoliko vredno kao i neko ko je ovaj dosta stariji. I to su bili zaista predivni trenuci. Ustajali smo, ne znam, u 6 ili u 6:30, od 7 počinjeli da radimo do 7 uveče i mislim da me to na neki način i očvrslo i posle toga pomoglo da pre svega čini mi se izrastem u dobrog čoveka, a onda naravno i da budem dobar sportista. Kako vas je naučio da vozite traktor? Ujak. Aha. Ne samo traktor, nego izgleda? I sve druge stvari. Kad sa koliko godina ste kosačić, prvi put vozili? Smem da kažem, nemojte nikom da kažem. Neću, obećam. Sa 10 sam seo prvi put njemu u krilo, sa 13 sam samostalno vozio traktor. Aha. Automobil? S 13. Isto sa 13? Da. Pa to je negde normalno. I, naravno, to je bilo i neko drugo vreme kada pre svega u selu nije bilo ni toliko, ni toliko automobila. Slobodnije smo mogli to da radimo. A na kraju morao si to na neki način da zaslužiš. Ukoliko si vredan, dobar, marljiv, onda je kao nagrada dolazilo to da ti ujak da, da eto, jedan krug provozaš sa traktorom ili posle toga da sedneš za volan automobil. Ali ono što sam čula da ste bili veoma nestašni kao dečak i da ste pravili razne stašluke. I sa biciklom ste umeli čak da pravite neke razne refeke da izvodite. Pa evo, vi objasnite šta je to bilo. To je onako detalj gde naravno odrastao sam u bloku 70 i čuveni taj neki krug gde smo se mi uglavnom tu i šetali. U tom krugu se bavili kao mali raznoraznim sportovima, a onda smo pravili, kad smo malo porasli, te trke. Da li smo trčali ili vozili bicikl i jedan dan, sećam se, naravno nas par, vozili smo svako svoj bicikl. Moj je bio nekako najsiromašniji i bez obzira koliko sam se trudio, zaostajao sam za svojim drugarima i onda sam, čini mi se, u nekom trenutku otišao preko neke granice moje moći. Pao sam, baš sam se polomio i tad je uskočio moj brat, nastavio dalje trku. Ja sam otišao gore da me otac previje. Kad je sanirao te neke povrede, ja sam se išao dole, nastavio dalje. I to je negde i odraz nekog mog karaktera. Upornosti. Uvijek sam, da, uvijek da sam volao da se takmičim i da dam sve od sebe i da budem što je moguće bolje. A kad smo već kod oca, on je bio, kako ste pričali u nekim intervjuima, veoma talenat za muziku. I da je po tome kako je pevao bio blizak Cunetu Gojkoviću, čuvenom. Jeste. Kako je to da vi niste krenuli muzičkim stopama? Pa ne znam da pevam. A ne znam da pevam. Mada sam nedavno bio sam sa svojim prijateljima i dogovorio se, između ostalog, tu je bio i moj dobar drug Bane Obradović i sa njim sam dogovorio saradnju i ali sam morao da mu obećam da će mi on biti menadžer, a on je opet morao meni da obeća da će me naučiti da pevam, jer ja ne znam da pevam. Ali ako imaš Baneta za menadžera, onda ti taj talent i nije toliko neko. I nije potrebno. Volite da pevate? Jako, da. Nažalost, da pevate onako za dušu ili za prijatelje? Vrlo često. Vrlo često. Hvala Bogu, imam veliki krug prijatelja, imam i među umetnicima dosta i drugara i prijateljica, naravno. I vrlo često se organizuje neka slavlja. Naravno, sad je neko specifično vreme, ali da će Bog, vratit ćemo se valjda u neku normalu i nastavit ćemo sa tim družinima. Jasno. Ali ovako sa estrade, ko vam je omiljeni pevač? Možete nekog da izdvojite? Čije pesme najviše volite da pevate? Ili, na primjer, u kafani da slomijete čašu ili da se napijete? Pa, čašu odavno nisam slavio. Mislim da ne ide nekako više sa mojim godinama. Imam dosta prijatelja. Nedavno smo proslavili rođendan Ace Pejovića. Sale Matić je, recimo, moj onako veliki prijatelj, neko ko je nama posebno drag, meni i moje supruzi. Na kraju pevao nam je i na svadbi. U nekom trenutku kada on još uvijek nije ni bio toliko poznat, ali prvi put kad sam ga slušao, par godina, čini mi se, pre naše svadbe, rekao sam onog trenutka kad se budem ženio, jedini čovjek koji može da svira na naše svadbi se uproti i tako dalje. Ali zaista veliki broj prijatelja i na to sam ponosan imam među umetnicima. E, pa kad smo već kod estrade, priredila sam vam jedno iznenađenje. Opa. Hoćete da pogledate? Ajde. Ajde. Da vidimo. Pozdrav svima vama u studiju i pozdrav svim gledaocima emisije Sceniranje.
i pozdrav za velikog mog prijatelja Dejana Tomaševića, jednog čoveka koji je mnogo dao kad je naš sport u pitanju i jednu veličinu, jednu košarkašku legendu, ali nije on samo legenda u, kad je košarka u pitanju, nego je legenda u svakom smislu te reči. Mi smo, eto, naše prijateljstvo datira od 24. maja 98. godine. Ja sam tada bio još onako tek na početku neke karijere i bio sam dosta mlađi nego danas. A Deki je imao toliko poverenja i sluha da izabere mene da njemu i Jeleni ja pevam na svadbi. Bili smo TAP 011 ja i to je bila jedna od najboljih privatnih žurki ili svirki, kako god hoćete, u mom životu. Mi smo se tako lepo proveli, ja uopšte nisam imao osjećaj tu da imam obavezu da pevam. Ja sam se sjedinio s njima kao da sam pozvan kao gost na svadbu. I prosto od tada Deki je otišao, u stvari, ja mislim, posle toga u Grčku, ali u zadnjih možda 7-8 godina mi se baš često družimo i posećujemo i porodično i ima divnu porodicu. Jelena moja divna, deca su im divna i ja samo hoću da im kažem da oni mene i moju porodicu će imati večno za prijatelje i želim da to naše prijateljstvo traje dok budemo svi živi, jel tako? Evo, pozdrav za njih i za vas sve. Ovako ću vas pozdraviti sad. Idemo, Anđele. Da. Koja? Pa, omiljena pesma. Pa upravo ta. Sad nešto razmišljam, bez obzira na sve trofeje, medalje koje sam osvajao, imati ovakve ljude za prijatelje je najveće priznanje koje mogu da dobijem. Sale, hvala ti. Bezgranično te volim, tvoju Anđu i tvoju decu i daj Bože zaista da se stalno okupljamo u nekim lepim trenucima, momentima i šta god da se desi, on će uvijek... Jo, ja ću da se rasplačem. Pa i meni je onako emocija... Izaziva, pa da. Dobro, ovo su zaista sjajni trenuci i nekako kada vidite prijatelje, nema ništa lepše kada znate da imate prijatelje. Da. Može to da se kaže da vi koji ste eto, u tom javnom svetu i u sportu, da ima dosta ljubomore, sujete, pa i nameštanja, da imate prave prijatelje? Pa, zaista, mislim, ova supruga i ja da dajemo puno i ulažemo puno u prijateljstva sa ljudima. Mm-hmm. I upravo i zbog toga čini mi se da imamo puno i kumstava i prijateljstava i to je negde najveća sreća. I zaista mi je drago da su se svi ti moji prijatelji ostvarili ne samo u profesionalnim karijerama, već da su postali dobri muževi, uzorne supruge i pre svega dobri roditelji. Da. Kako je to lepo kada se čuje. Da. Ali ima nešto iz druženja sa Dejanom što posebno pamtite? Neka anegdota? Sa Saletom. Sa Saletom, pardon. Nešto što se desilo, onako, da vam je ostalo upečatljivo sa neke zabave, sa neke proslave. Pa eto, možda upravo ta svadba. Mi smo napravili svadbu u čuvenom sport kafeu. Mm-hmm. To je bilo kultno mesto u tom trenutku. Beograd nije bio toliko razvijen kao u današnje vreme. Nije bilo toliko restorana i lokala. I pre svega sport kafe nije bio mesto za takvu vrstu proslave. I
s obzirom da smo mi maltene svakog dana odlazili tamo, to je bio moj omiljeni restoran, oni su nama izašli u susret i omogućili nam da napravimo svadbu tamo, ali pod nekim striktnim uslovima. Sećam se, između ostalog, je Sale mora da napiše spisak svih pesama i hronološki da ih poređe kako će da ih, da ih, da ih ovaj, izvodi. Da. I to je bio problem, naravno. Mislim, kako znaš, nekoliko dana pre toga kako i naravno te ponese atmosfera. I mi smo to dostavili, pre svega Sale to dostavio. Međutim, prvu pesmu kad je on zasvirao, mislim da je bio Oliver u pitanju, tad su sve liste bile pocepane i svi ljudi koji su se bavili nekom organizacijom, bili zaduženi za to, su izašli na podijum, igrali i to je zaista bila jedna vrhunska žurka. Da, baš smo uživali. Jel tako? Po čemu pamtite tu svadbu? Pa eto, po divnim ljudima, po Saletu, po TAP 011, po nekim ljudima koji su tu bili nama bliski i dragi. Vi ste bili u spotu TAP 011, žene. Kako je došlo do toga da se pojavite u spotu? Pa, sad i ne sjećam se da li su oni mene prvo pozvali da snimimo tu pesmu ili smo se znali pre toga, ali znam da posle toga naše prijateljstvo je bilo vrlo intenzivno i naravno mi smo još uvijek tada bili sami, bez bračnih drugova i oni su meni mnogo značili i sjećam se u nekim trenucima kada mi izgubimo utakmicu. Bio sam u Partizanu, izgubimo neku utakmicu i onda ja deprimirano odlazim kući, onda oni dođu po mene, njih petoro. Da, cijela ekipa. Da, oni su bili nerazdvojni. Uvijek su išli kao Peterac. Goca i Ivana. Goca i Ivana, njih trojica. I odemo kod Đoleta, onda on meni pravi sendviče ili ne znam. I ja zaboravim na taj poraz, na tu utakmicu i to mi je mnogo značilo. I možda danas nismo toliko intenzivno u nekom kontaktu, ali uvek su u mom srcu. Ja verujem da smo i mi, pre svega moja supruga, onda i ja u njihovom. Da. Vi ste mogli da uđete, da kažem, u istoriju fudbala kao najviši sportista, odnosno fudbaler, sa 2,8, ako se ne varam. Ali desilo se to da ste odustali od fudbalske karijere. Zašto? I to nakon 5 godina samo. Pa shvatio sam da mi tu nije mesto i da ne mogu da budem toliko uspešan i da me ta visina limitira. Ipak, da bi se bavio fudbalom, ne možeš da budeš 2 i nešto visok. Ja u tom trenutku, naravno, s 15 godina nisam bio toliko visok, ali sam opet bio višli za glavu ili za dve od nekih svojih drugara. Koga ste tako povukli? Pa ne znam, meni su i otac i majka relativno visoki, ali to u granicama normalne. Brat je opet neke normalne visine. Zaista ne znam na koga sam tako visok. Nemam u nekoj bližoj familiji, nemam nekoga ko je toliko visok. Ima posle mene neki mlađi Tomaševići koji su tu negde oko 2 metra. Evo, moja deca su visoka. Najmlađi sin koji ima sad 16 godina, on je već 1,96 m. Ja se radujem i nadam se da će biti on tu negde moje visine. Pa i o njemu ćemo da pričamo. Imam i za njega da vas pitam dosta toga. Ali kada smo već kod fudbala i sveta fudbala, imate dosta prijatelja. Čak ste se i okumili sa Peđom Mijatovićem. Kako je došlo do toga? 2002. sam prešao u Valensiju i na parkingu jedne robne kuće smo sreli Peđu i Anetu, moja supruga i ja, i čini mi se od tog trenutka kad smo se sreli na tom parkingu, naredne 3 godine se nismo razdvajali. Da, oni su imali svoju kuću, mi svoju, ali čini mi se sem onog vremena kad malo spavamo, tokom noći ili ranog jutra, sve vreme smo provodili zajedno, da li kod njih kući ili kod nas. Deca su na približno isto godište i oni su se sjajno družili, danas se druže i to vreme provedeno sa njima je nezaboravno. Kakav je Peđa, ovako iz vašeg ugla? Kao kum, kao prijatelj, kao neko koga ste vi upoznali. Ste imali, na primjer, o njemu drugačije mišljenje pre nego što ste ga upoznali? Znali smo se Peđa i ja i pre toga, naravno. Znali smo i jedan za drugog i sporta. Možda smo se sretali na nekim događajima, ali ne, naravno, toliko blisko. Nisam poznao njegovu porodicu, niti on moju. Peđa je najinteligentniji sportista, to
nemam dilemu i najuspešniji posle te svoje sportske karijere. On je neko ko je zaista napravio čudesne stvari dok je bio igrač, ali čini mi se još veće sada kad je sportski funkcioner. E, pa onda, ajde jedno iznenađenje da vam priredim. Odnosno još jedno iznenađenje. Može? Pa nemojte mi reći da je on tu sad. Pa sad ćemo da vidimo, možda i nije. Ako može video. Dobroveče svima, a posebno mom dragom kumu Dejanu Tomaševiću, koji je vaš gost i eto, ovo bi kume trebalo da bude jedno malo iznenađenje. Naravno, možeš da pretpostaviš ko je krivac pozitivno govoreći, Jelena naravno, moja drugarica, tvoja supruga. I eto, tu sam naravno i drago mi je što sam tu. Kao što znate, Dejana Tomaševića i njegovu porodicu jako volim, jako poštujem i stvarno vezujem jedno divno prijateljstvo koje se kasnije pretvorilo u kumstvo. I svaki put kad se vidimo i sretnemo, divno se provedemo, ispričamo i rado se setimo svakakvih nekih stvari koje smo zajednički preživeli. Posebno, naravno, pričam o toj Dejanovoj etapi kao košarkaša u Valenciju, pa Mesi, gde smo se jako, jako dobro družili i provodili mnogo vremena zajedno. Ne bih sada mogao da konkretno kažem koje anegdote bi možda bilo dobro naglasiti, ali eto, kad sam već tu, ajde neka Dejan proba da ispriča jednu večeru kod njih kući, gde smo došli zajedno sa nekim španskim prijateljima i ta je večera trebala da traje, ne znam, nekoliko sati, a trajala je, ja mislim, nekih pola sata ili maksimum 45 minuta, ali mislim da će Dejan to bolje, ispričati nego ja. Ne bih vas više zadržavao, još jedan put veliki pozdrav svima, Dejane, mi se i vidimo i čujemo, pozdravi Jelenu, djecu i ljubim i volim. Ćao! Aha, kako je to bila večera? Ko su ti ljudi? Šta se desilo? Da, mi smo, kao što sam malo prije rekao, vrlo često provodili po ceo dan i vrlo često i po celu noć zajedno. Mm-hmm. I da li kod njih kući gde Aneta spremi večer ili kod nas kad Jelena nam nešto lepo napravi. I ta noć je trebalo bude specifična jer su nam stigli ćevapi iz Novog Pazara. Aha. I naravno uz ćevapi iz Novog Pazara dobro ide rakija srpska. Ali nismo znali da je ta rakija dobrano jaka i mislim da je ta naša večera, kao što je rekao kum, trajala pola sata, 40 minuta najviše. Smo napili? Vrlo brzo smo se napili. I ti ljudi iz Španije? Pa tek oni, mislim, oni koji... Oni nisu navikli. Oni ne znaju ni šta je ćeva, pa još manje šta je rakija. I zaista vrlo brzo su njih četvoro otišli kući. Kum Peđa, naravno veliki profesionalac, ih je odvezao, da ne kažem u kom stanju, i nama je bilo lakše jer smo direktno otišli u krevet, smo bili kod nas kući, ali to su dogodošnji, sećam se. Je to bilo prvo pijanstvo? Pa nije bilo. Nije bilo. Sad mogu da priznam. Slobodno možete da pričate jer niste... Mi smo zaista imali fenomenalne noći i to sad nekome da prepričam, vrlo je teško da razume, ali to prijateljstvo. Pa mi, s obzirom da smo bili sami u Valenciji, naravno, u to vreme je bilo teško i dolaziti. Bile su potrebne vize. Da, jasno. I teško nam je neko dolazio. I kad neko dođe, treba mu 7 dana da shvati neki naš tempo, način šale, način života i tako dalje. Naravno, mi smo vrlo često... Nismo izlazili i u Španiji to generalno ne postoji taj noćni život na način na koji je kod nas, ali smo mi pravili te proslavi žurke u našoj kući i bukvalno uvek nam je malo nešto trebalo za neki povod. Rođena deteta, krštenje, slava ili šta god. Dan kad smo dobili psa i doneli ga u kući ili šta god, onda bismo mi napravili večeru, krenuli lagano, onda bismo se spustili. Peđa imao podrum, ja sam imao u svojoj kući podrum koji je bila neka kao gluva soba i
onda smo pustili neku, naravno, domaću muziku, koristili daljinski kao mikrofon i tad kao neki karaoke pravili. To je bilo fantastično. Zaista smo uživali, ponosan na naše prijateljstvo. Svađali. Ima da ste se, na primjer, oko nečega svađali? Vi i Peđa. Pa sa Peđom je nemoguće se posvađati tada. Ne, mislim, divna porodica, zaista za primjer. Oko sporta, oko futbala, košarke, ali bilo nekih onako čarki? Pa dobra je stvar što smo ja i moja dva sina smo i pre nego što smo se sa Peđom tako zbližili, navijali za Real Madrid. Naravno, ne toliko glasno kao kad smo upoznali Peđu i do dana današnjeg Real je naš onako omiljeni inostrani klub i Peđa u nekom trenutku ne samo što obeleži istoriju, jer je dao taj čuveni gol Juventusu u finalu i doneo evropsku titulu Real Madridu posle 32 godine. Posle toga je bio i sportski direktor, što je maltene nezamislivo i ja verujem da će jednog dana, nadam se, vrlo brzo Peđa ponovo biti u Realu, a onda i mi svi ovde imati i da mi dođe u sceniranje. Pa verujem da hoće, da. Mislim, pre svega on je gospodin, kao što sam rekao, pravi onako prijatelj i velika je čast imati ga i za kuma, naravno. On je krstio mog Matiju i dobro se druži. E pa to, kako je došlo? Samo mi još kažite kako je došlo do toga, kako ste ga pozvali da on bude kum? Kakav je to dan bio? Kako je izgledao taj trenutak? Negde sasvim prirodno. Posljednja sezona moja u Valenciji. Moja supruga je ostala trudna, to je 2004. pa na 2005. Matija se rodio 6. aprila. Recimo, mi smo 5. aprila opet kod nas kući. Jelena je napravila večeru i mi smo tu noć ostali do 3:30 zajedno. Peđa i Aneta su otišli kući malo da odmore. Nismo očekivali da će to baš ujutru da bude tako brzo. Jelena je celu tu noć plesala, bila baš jako raspoložena. U 7:30 me probudila i rekla to je to, idemo. Pošto smo već imali iskustva, četvrto nam je dete, onda smo znali o čemu se radi. Krenuli za bolnicu, pokupili usput kumu. Kuma je bila sve vreme sa nama. Otišli u 9:30, 6. aprila se rodio Matija. Interesantno je to da ste sa najstarijim sinom Marinkom upisali master i da evo sad to tek završavate. Pa, nažalost, ulenio sam se, iako sam ispite dao, pre čini mi se 4-5 godina, ostao mi je samo taj master rad, sad ga privodim kraju. Radimo jednu ozbiljnu analizu uticaj liderstva i lidera na srpski sport. A jeste to zanimljivo. Kada smo upisivali Kićina Marinka. Da, to sam htjela da vas pitam, neka anegdota je bila. Da, te master studije na FEFI kod profesora Savića i profesora Pitića i profesorke Ane. To su profesori čak, Nebojša mi je bio i Ana su mi bili profesori. Čak kod Nebojše sam imao dva predmeta. I prilikom upisivanja, naravno, mene ta papirologija me uvek smarala nešto i onda je Kića popunjavao te formulare, ime, prezime, godište i šta znam. I onda smo dobili neki broj indeks. Naravno, ja nisam ni obratio pažnje, to me nešto nije ni bilo potrebno. I onda na prvom ispitu, baš kod Nebojše, kad smo završavali, naravno, odgovarali smo na sva ona pitanja, ali trebalo se upiše ime i prezime i broj indeksa. I ja nisam znao. Ime i prezime naravno znam, ali nisam znao broj indeksa. I u nekom trenutku vidim ja Kića je završio svoj rad i on izlazi. Ja sam u problemu jer neću upisati broj indeksa. Ja pokušam da ga zovem. Dan danas ga zovem Mali. Mali, a onda ova asistentkinja koja je ostala tu kao kolega, molim vas, sad ja sam u panici, on već izlazi, malima, već onako se nervira, jer očekuje da ja sad tražim neki odgovor na neko pitanje. A meni je samo u glavi broj indeksa. Indeksa, da. Koji smo broj indeksa? I on mi je šapne 13.056. I sad se zapamtili sigurno. I do kraja života ću ga znati. Aj, pa dobro. Eto, ponosan sam na to, zaista mislim da... Ali dobro, i otac i sin da zajedno završavaju studije. Pa nije, verovatno nije to baš svakodnevna prilika. Nije slučaj, da. Da, ponosan sam naravno i na njega što je postigao to što je postigao, što je pre svega dobar momak, uspešan u svojoj karijeri, završio
što kažu naši na selu, najviše škole, a eto, i mene je onako naterao da zajedno sa njim to uradim. E ovako, sa 22 godine nama tada, Jugoslaviji, ste doneli prvo zlato. Mm-hmm. Delili ste dres, evo, upravo sa Đorđevićem, Danilovićem, Bodirogom i svim velikim imenima naše košarke. Kako je to izgledalo? Šta mislite vi o svojim saigračima? Kakvi su oni iz vašeg ugla? Šta možete da nam... Pojedinačno ili generalno? Pa, evo, i generalno i pojedinačno. Kako pa veliki ljudi. Ja sam to stalno govorio. Bila je privilegija biti sa njima. I meni se to sve dešavalo vrlo brzo. Uh-huh. Ja kad sam ušao pri tim Crvene zvezde, krenule su sankcije, ja nisam imao tu priliku da igram neke reprezentativne utakmice u mlađim kategorijama. Uh-huh. 93. smo mi po sankcijama. Duda Ivković, koji je tada bio selektor, nas okuplja po prvi put. Mi igramo neke utakmice prijateljske sa Grcima tamo, gde ne smemo da se zovemo Jugoslavije, nego se zovemo Plavi. Ja prvi put delim slačionicu sa nekim igračima protiv jednog i drugog. Saše sam igrao. Oni su 91. 92. godine kad su osvojili i onaj kup šampiona, igrali u Partizanu. Ja sam bio u Zvezdi, ali neki igrače sam prvi put video. Paspalja, Divca, Savića. I odjednom sam ja sad deo te neke ekipe i prvo neko zvanično takmičenje posle sankcijama 95. kao najmlađi ulazim u taj tim i odlazimo na evropsko prvenstvo i osvajamo zlatnu medalju. I sigurno to je moja najdraži trofej i najdraža utakmica, iako ja nisam odigrao ni sekund u toj finalnoj utakmici protiv Litvanije, ali ne samo meni, verovatno je ta utakmica obeležila živote mnogima. Ali da vas pitam, ono što jeste interesantno, nama posebno, tada to nije bilo ni mobilnih telefona, ni snimanja. Šta se dešavalo u slačionicama? To je nekako najzanimljivije, evo i sada kad objave neki snimak, najgledanije. Ili ima nešto što možete da podelite sa nama, a da se dešavalo tada kada ste vi igrali pre utakmice ili posle? Bilo nešto što pamtite i dan danas? Sa Đorđevićem, Danilovićem, sa Paspaljem, sa bilo kim od igrača. Šta se dešavalo u tim slačionicama? Pa evo, sad, danas sam bio s nekim prijateljima i pričamo o Paspalju. Ja stalno to govorim. Meni je Palja najomiljeniji čovek iz te generacije. On je nešto stariji od mene, ali recimo baš te 93. kad smo mi igrali te utakmice u Atini, mi odlazimo tamo. Paspalj je već uveliko najveća zvezda grčke košarke. Mm-hmm. I u tom trenutku to je današnje perspektive nezamislivo. On prosečno daje od 35 do 70 poena po utakmici. I sa njegovim dolaskom u Olimpijakos, košarka se iz Soluna seli u Atinu. I tada se pojavljaju ta dva kluba, Olimpijakos i kasnije Panatenikos. Mm-hmm. I on je toliko bio popularan tamo. Imao je neki svoj kafić gde smo mi otišli i sad mi pijemo kafu. I 500 Grka stoji oko kafića i gleda Paspalja kako pije kafu. I to je za nas stvarno bilo... Da, pojam bio. Da, pojam. Onda smo uveče posle te utakmice sa Grcima izašli u jedan restoran koji se zove Pizza Hut. I ja prvi put jedem neke stvari koje... To je ono debelo mogao, testo. Debelo testo, prženi luk, ona i neke stvari koje kod nas još uvijek nije bilo. Ali za mene u tom trenutku najveći utisak je da ja za istim stolom sedim sa Divcem, Paspaljem, sa nekim... Kako ste danas kao prijatelje? Sjajno. Čujete? Da. I drago mi je da je svako našao neki svoj put, prilično uspešni svako u svojoj profesiji, ostali vezani za sport, što je negde i normalno, to je neka naša prirodna sredina. I drago mi je da znam šta znači Divac u Americi, mm-hmm. Paspalj u Grčkoj, jedan i drugi Saša šta predstavljaju mm-hmm. u Italiji, Dejan opet i šta je u Italiji, u Grčkoj. Igrao sam tu utakmicu kad sam bio u Panatenikosu, Dejan u Romi. On je došao sa svojim klubom, igrao prvi put protiv Panatenikosa posle nekoliko sezona. On je zaista obeležio jedno ozbiljno vreme grčke košarke i Panatenikosa i način na koji su ga dočekali navijači je fantastičan i veličanstven. Ono što jeste interesantno, na primjer, to kad izlazite na teren, ko je imao najveću tremu? Kome su se najviše znojili dlanovi? Kako je to izgledalo? Ko je bio onako, ne znam, najuplašeniji?
iz vašeg uma? Pa, najlucidniji, verovatno, Vlade, ovaj, Divac, lider, i to je pokazao, i on je ovaj, sad već postao veliki trener. Trener je bio i dok je bio igrač, Saša Đorđević, koji je bio lider i tada. Iako su možda u tom trenutku, recimo, Divac i Paspalj bili na nekom višem nivou igrački, ali Saša je bio ovaj, lider. I što je negde i prirodno, kao playmaker i produžena ruka trenera, to je negde i normalno. Ali on je bio ne samo lider na terenu, već i van terena. Aha, ali je bio onako nezgodan? Je li umeo da se... E pa to, je li umeo, na primer... Pa ne, mislim, ne, na tom nivou ovaj, to nema dokazivanja. Svi mi negde ovaj, smo i veliki profesionalci i znamo šta se od nas ovaj, traži. I ono što je dobro, recimo... Ovaj, naravno, provodili smo dane i nedelje i mesece zajedno. Ovaj, i vrlo, ne često, ali smo znali nekada i da izađemo svi zajedno. Ali sutrada na treningu nije se dobro proveo onaj ko nije dobro trenirao. Znači, sve je okej. Okay. Šta se onda izlazimo? Dešavalo? Ovaj, pa ništa se nije dešavalo. Ali bi se taj igrač bi se loše osjećao ako bi pokušao da eskivira trening i da se izvuče ili da ne trenira punom snagom. Znači, znali smo mi da izađemo, pre svega kad se iz inostranstva leti okupimo i to je negde normalno da se i proveselimo i sa svojim devojkama, suprugama, da izađemo, da li pojedinačno, da li zajedno. I znalo se uvek ko je noć pre toga izašao, ali taj koji izađe, on mora da bude najaktivniji sutradan na treningu. E, kad smo već i kod porodice i kad ste već to sve pomenuli, da krenemo i na taj deo. Dakle, vaša životna, sportska, ali i ljubavna priča je fascinantna, posebno za nas medije. Stvorili ste oazu sa divnom damom, sa Jelenom, ali da li se sećate taj trenutak kada ste se upoznali? Kako je to izgledalo? Čime vas je osvojila i kako ste znali da je baš ona žena sa kojom želite da zasnujete porodicu? Pa postoje sad dve verzije kako smo se mi upoznali. Moja i njena. Sad ne znam. Ajmo sad vašu, pa zvaćemo i nju emisiju. Mislim da je moja lepša. Ovaj. E, ajde da čujem. Mada ona kaže da je njena istinitija. Ali zaista od prvog trenutka kada sam je ugledao, znao sam da će ona biti... Ovaj, gde ste ugledali? Pa u diskoteci. Aha. U Tašu, tada čuvenoj diskoteci. Da. Bio je Bus i Taš. Pa ja sam više izlazio taš. Dobro. Ovaj, i naravno, kao, kao i svi košarkaši u to vreme, bili smo ekstremno popularni. I nama se uvek ovaj, sve činilo na neki način. Pogotovo ja sam tada igrao za Partizan. Partizan je tada bio onako ovaj, vrlo in. U tom trenutku igrali smo Evroligu protiv velikih ekipa, pravili neke lepe rezultate. I tu jednu noć kada sam došao u Taš, sa drugarima, zvali su me ovi moji drugari iz Partizana, Mića Berić, Strag i pokojni Haris Brkić. I, ove, oni su već bili u diskoteci, ja sam došao i, nažalost, nije bilo mesta za nas. I, ovaj, svi stolovi, svi separeji su bili puni i sad to je za nas bilo nezamislivo da ne možemo da dobijemo... Da, separe, ovaj, neki separe. Centralni. I jedini separe koji je bio ovaj, poluprazan, ovaj, i relativno slobodan je bio upravo da je bila Jelena sa svojom drugaricom. Konobari su je zamolili i ona, kako je lepo vaspitana, naravno dozvolila je da mi uzmemo pola separeja i kad smo mi seli, nažalost, ili namerno sam to odradio, da ovaj, za mene nema mesta. I onda sam ih zamolio ovaj, da mi privuku neku stolicu, ali sa njene strane nije bilo stolica, neku hoklicu su mi... Ovaj, privukli. Dan danas imam, čini mi se, problem zbog toga. Ovaj, uvek gde god odem u neki restoran, tražim da mi donesu neku specijalnu stolicu da bih mogao lepo da se osjećam, ali tad mi ta hoklica nije toliko smetala. Tu smo se upoznali, tražio sam broj telefona, naravno nije mi ovaj, dala, nekako sam već ovaj, sutradan uspio da ga dobijem. Našli ste se. Sve je posle toga istorija. Da. E sad, ovako, nastavit ću posle da vas pitam, jer imam mnogo toga vezano za vašu suprugu i porodicu, naravno, ali mislim da je vreme da vam priredim još jedno iznenađenje, koje će upravo da uđe u studiju. Pa ima još mnogo. Ajde. Ali evo, ja bih zamolila jednu divnu damu
da nam se pridruži ovde u studiju, neko koga vi izuzetno cenite i poštujete. I evo, to je naša Cakana. Šta mi rade ovi tvoji prijatelji? Pa vidi. Cakana, dobrodošli. Dobroveče, hvala, bolje vas našla. Evo, izvolite, ovde je vaše mesto. Jesam ovde? Tako je. Kako su nas razpredili. Gde si, deki, što si lep. Hvala. Koliko ste dugo niste videli? Pa ne znam. Pa dobro. Što se srećemo na semaforima. A, je to kako se srećete? Ja sam se malo pre sakrila kad sam videla deki dolazi. A, ti si već izvila to. Ja sam ti videla kad si dolazi. Ja sam zamolila da bude iznenađenje. Sakrila, ako me video sad, ja ovako plava atraktivna. Naravno. Pa jeste. Pa se je sagla odmah, rekao, ajde, možda me nije video i onda sam utrčala. Pa sigurno najstilizovanija žena na našoj estradi. Ali bitnije od toga naš veliki prijatelj i ona i Neša i znamo se već. Vi ste večeras imate pravo gosta. Naravno, naravno. Da, znamo se. Ali Cakana, vi ste i pevali na mnogim proslavama koje... Jesam. Ne na mnogim, na svim. Na svim. Pa nemoguće, mi ne možemo da organizamo nešto da Cala ne bude. Da. To je ta generacija, dekijeva. Jeste. Pa znala sam ja i stariju generaciju, ali oni su došli nekako ko prave velike zvezde. Pa pevali smo svetsko prvenstvo. Ja se sećam da je Dejan zvao iz Amerike i rekao, Cale, napravi kombinaciju kako ti hoćeš. Vidimo se tu i tu. Za narod bismo tu i tu, ali ovo je tajno. Ovo je posebno. Bi se znalo da bi ljudi, u stvari, dočekali su vas. Da. Pa i evropsko prvenstvo. To se sećam negde u... Da li smo u Francuskoj bili nešto? Nešto. Pa šta god, razno-razna slavlja, veselja, ali ono što je najbitnije kod nas, evo ja ću malo... Slobodno se raskomotite, slobodno, opuštene mislije. Mi smo, najlepše smo proslave kad se privatno organizuje. Ipak, šta se dešava, kako? Pa kako, evo i recimo, ovo je pesme poručuje. Nešto smo jednom otputovali u Atinu i bili gosti kod Dekija za Novu godinu, gde su bili Todorić i Vesna i... Ne mogu se sjetiti, jer nije to bilo. Ne sjećam se, ali bilo je tamo već i bilo. Uglavnom, to je, ne mogu da vam opišem koja to divota, bio i Obradović, Željko, pa smo izlazili, naravno. Oni su samo bili toliko poznati, Deke je zvezda, kad izađe tamo, to uopšte nema govor. Ja i dan danas imam poklon koji mi je Jeca kupila. Cakana, pogledajte, možete tu, a možete i ovde na... Na ekranu da vidite. Da, aha, dobro. Cale, mačka si. Evo, pogledaj ti ovo kako smo lepi. Neša je dobro, moj drugi. A pogledaj Dejan koliki. O, dobro, Dejan. Evo, ja sam na stolici. Da. Vi ste na stolici, da. Ovo, Jeca je najlepša žena koju je svet mogao da vidi, odmah da vam kažem. Pogledaj. Za Jelenu? Da. Da, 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 zaista nema šta. Ti si neki srećan čovjek. Toliko je imao sreće, jeste. Ali Cakana? Šta pa Jeca imala sreće, pogledaj. Ne kažem ništa, tamo posle. Dasu. Dasa, pravi Dasa. Ali to ćemo posle, o ženama ćemo mi posle. Nego sada nam vi ispričate o tom vašem druženju, o pevanju. Kakav je Deki? Jel ume da časti? Jel ume da... Kakav je on? Pa eto, recimo, kad sam jednom prilikom to baš evropsko prvenstvo, kad je bilo, sećam se da je već bila angažovana neka muzika i tu su bili i Bodiroga i Obradović, ovi drugi, kako se zove. Mislim, svi košarkaši, ali ajde da kažem, ta ekipa koja se uvek radovala i veselila zajedno s Dejanom. Ja se sjećam da je to bilo toliko... Nešto su pevali, ne znaš, onda je Dejan rekao, ajde, Cale, uzmi, peva Đurđevdan. Jer ovi nisu pevali nešto od narodnjake, koliko se sjećam. Ja krenem na Đurđevdan, krene tu opšta... Histerija. Ma, to je igranka. Tu su krenule novčanice. Sad ovi što pevaju zabavnjake i ne uzimaju pare... Odjednom su učili. Malo su se u čudu bili. Onda je to krenulo tako, stvarno, fantastična jedna zabava, manje više pare. I onda, ajde, sad kad smo krenuli, mi, sad bi ja i nešto izašli, jurimo gde nam je aut i tako dalje. Dejan trči za nama da mi da honorar koji... Ja ne mogu da verujem, ja kažem, ali ne mogu da uzem. Ne, nije mogu, te u kole ubacio. Da, zato što je bio dobar bakšiš. Da. Ne, mislim, neprijatno mi. Ljudi su prosto dali toliko para da neprijatno je uzeti. To je pravilo, inače, kod pevača, stvarno, kad je tako nešto dobro... Je dobar bakšiš, onda se ne uzima... Pa mislim, to su ipak ljudi koje sam ja poznavala, pa sad da uzimam sad bakšiš i onda kao čekam još honorar. Mislim, ono. Ali evo, Deki. Ali dobro, mi smo se stvarno uvek provodili. Pa ne osvaja se evropsko prvenstvo, ovo je svaki godin, svaki drugi.
To je... U našem slučaju. Da. Neka sam ja uzela. Da. A ta druženja, iznenadili smo me jednom isto kad su došli na rođendan sa Vesnom i na sajmu, kod šećerance dole negde. I to sam ja nešto iznenada. To su neka iznenađenja i da kažemo ovako se mi naravno čujemo i družimo. Ja sam čula da se vi najviše srećete po... Malo ređe zbog korone. Da, zbog korone, ali najviše po semaforima. To sam čula. Da, ja sam jednom ovako sa mojim malim džipčićem stade neki džipe. Ja vidim Dejana. Ja kaže, em sam mala, em i mali auto, pogledaj ko ti ko da me pojedeš. Pa dobro, mi se družimo, to uopšte govora nema. Ja Jelenu pre svega volim. Još se desilo nije da mi Jelena nije čestitala rođendan. Da, ona je zadužena za to. Da, ona to, ja ne mogu da verujem, ali nikada se nije desilo da meni se da... Znate šta se meni desilo pre sad 2-3 meseca? Željko, kažem, ujutru meni Jelena, nemoj da zaboravi, Željko je danas rođen, Obradović. I ja sad ga zovem koč. Sreća ti rođendan, kaže, deki, nije sad, nego za mesec dana. I onda sam ga zvao za mesec dana. Željko, jel danas? Kaže, danas je, pa se sreća ti rođendan. Ali to je to, jedan jedini put da... Da je omanula. Ne, to je pod obavezno. A ja sam inače, pošto je to stvarno par koji ima 4 dece, to je za poštovati iznad svega, a moje omiljeno dete je njihova ćerka Manja, koju ja strašno volim i koju sam pevala, pa kad se rodila, eto. Od kad se rodila. Da. Ali ona tako je talentovana, tako peva lepo. Isto, za muziku? Ona je ne talentovana, ona je pretalentovana. Evo na dedu, znači. Nijednog trenutka nisam... Na dedu i na mamu, da, nije na tatu sigurno. Nijednog trenutka ne preterujem, kad to kažem. Znači, pretalentovana. Pa vi umete da procenite, da. Pretalentovana. Pa zato što ono kao je sad... Ono, moje dete, pa je slatko. Ne, nego je stvarno talentovana, užasno i nije ono stidljiva devojka da... Voli da peva? Ne, ne, ona je svesna toga da znam, a ona potpuno ima drugi smisao života i stil i preslatka je stvarno. I eto, ta deca njihova, to je jedna porodica koju mi volimo, upravo zato što je porodica. Zato što su, da, i dobrija i prijatelja. Onako tradi, otići kod Dekija na slavu, E, kako izgleda? Dočeka deki sa nošnjom. Jelena kao carica izgleda prelepa, visoka, zgodna. Čekajte, caka na den u nošnji, srpskoj nošnji dočekuje slavu. Deki u nošnji uvek. Uvek? Pa ja sam pre sad već 10 godina pitao mog oca da li bi mi dozvolio da ja slavim u svojoj kući slavu. Naravno, dobio sam njegov blagoslov i od tada slavimo. I tada smo se Jelena i ja prvi put obukli u narodnoj nošnji i onda i deci uzeli i svi smo tako bili obučeni. Posle 2-3 godine Jelena je uzela ovu gradsku nošnju, ona je napredovala, ja sam i dalje ostao. I si i dalje ostao mi u tradiciji. U tradiciji, da, da. Ali je lepo. Naša kuća je tada puna divnih ljudi. I kolega mojih, i košarkaša, i prijatelja ovako, i normalnih ljudi s kojima se druže. Znači, stvarno je, kažem, biti njihov prijatelj za mene je privilegija. Za mene i moju porodicu, za mene i mog supruga. Limana, je li postoje neka uspomena koju bi mogli da podelite sa našim gledalcima? A da je vezana za vaše druženje? Kako ste se prvi put upoznali? Imali smo jednog zajedničkog prijatelja koji nas je zapravo i upoznao. Ja mislim da je to, ako se ja ne varam, mislim, možda i grešim, ali mi smo se prvi put upoznali na hipodromu. Sad bi Neša rekao, nemaš ti pojma, ja ću da ti kažem, ali ja ću sad samo da se prisetim da je to bilo na hipodromu na... Da li se... Neka svadba je bila. Ne, mi smo se upoznali, Neša je organizovao večeru. Jo, jeste. Gde smo mi bili. Da, jeste. Da, bio je čuveni Kokan, Mira Škorić, ti, Neša, Jelena i ja i neka muzika. I mi smo ostali sami i uživali celu noć i kako smo krenuli da se družimo tako i na danas. A ovo je bila u stvari svadba tvom bratu. Jeste, da, da. Znam da je... Tad smo već prijatelji uveli. Uveliko, da. Kako je to lepo? Jeste, pa mi se koliko manje ima godina sada?
Pa 20 godina. 20 godina. Pa eto, mi se toliko znamo. 20 godina prijateljstva, da. Da, da. Mislim, stvarno je prijateljstvo. To nije, to je... A koju deki najviše pesmu voli? Koju vam onako stalno traži? Znate, više ga i ne pitate, nego krećete. Dejan voli sve lepe pesme. On voli te, ajde da kažemo, tradicionalne lepe pesme. Poput Ej, dragi, dragi, poput Moj golube, poput Ajde, Jano, Jovano, Jovanke. Nije važno. Dejan ima širok taj opseg kad su pesme u pitanju i voli te lepe pesme. Ali deki imaš ti... Nešto si meni stalno tražio. Mene kad pitate, meni mnogi traže, pa onda ne mogu da... Jeca, ja i Jelena imamo potpuno drugu neku priču. Drugi repertoar. Nas dve imamo jednu pesmu koju pevamo. To je Ne dam bolu da me slomi. Da. Da. A deki šta ti, pevamo sve. Pevamo, to je to, da. Kosovske pesme uglavnom. Da, kosovski ne postoji osoba koja to bolje radi. Da. Hvala. Tako ne, jasno. I onda je to zaista umetno slušati. Pegam. Da, ona je digla to na jedan više. Mm-hmm. Jeste. Pa ja, evo, ja se i dalje trudim koliko god je to teško, stvarno, da baviti se tom vrstom muzike. Ali samo da vas pitam, kako ste uspeli da u ovom svetu očuvate, da nemate nikakve skandale, da vas ne bije loš glas? Kako je to moguće i u vašem primjeru, i Dejane u vašem? Pa zato što se ozbiljno bavimo ovim poslom. Dejan je uvijek bio ozbiljan košarkaš. Nije bio košarkaš koji se tako pojavio, pa eto, tako sam ja malo igram košarku, malo sam otišao negde. On je ozbiljan u svakom smislu te reči. Znači, on se oženio, ima svoju decu, ima svoju porodicu, oženio se najlepšom ženom, sreće u životu. Jeste mogli da zamislite da ćete se družiti sa Dejanom? Da ćete postati prijatelji i da će, eto... To prerasti u nešto pravo. Ja sam kao sportista, ajde... Ste navijali kada je igrao? Kako ne? I kako je vaše viđenje bilo... Kako sam jedna utakmice? E pa to, kako je vaše viđenje bilo pre nego što ste ga upoznali? A kako nakon što ste ga upoznali? Pa kako da kažem, upravo sam malo pre početka naše priče rekla kako sam ja znala i prethodno tu neku ekipu tih košarkaša. On je u to vreme došao, u stvari, ti si se nekako... On se iznenada pojavio. Ja se toga odlično sećam da smo mi iznenada Dejana zapazili. Kao ono, kao toliko visok, a pritom skladan čovek, lep čovek. Mislim, lep. Prijatelj, kulturan, da. Da, da, sve ima. Potpuno nekako drugačije izgledao od drugih. Svima smo nalazili neke mane. Ovo ima nos, ali šalim se. Sve su to fantastični momci. Ali ja sam se pre svega bavila sportom i moje drugarice su bile košarkašice Partizana. Ja sam stalno odlazila na Partizanov teren i mi smo, naravno, ja kao rukometašica samo sam se provlačila jer one sve više od mene. I nekako to prosto kao da te život navuče, navede na taj, na ta, eto, prijateljstva. Dejan je prvo kao čovek dobar, kao... Eto, kažem, porodična figura oca koji je i strog i dobar i, kako da kažem, znaš ti sve da budeš pomalo. Da, pomalo, da. Da. Pa jeste. A vi? Kako ste vi mišljenje imali o Cakani pre nego što ste ju upoznali, a kako nakon toga? Pa naravno, znao sam je gledajući nastupe na televiziji, slušajući negde, i ona je od uvek odudarala od ostalih. Pre svega, negde i naravno i lepotom, ali i nekim smernim, nekom smernošću i oblačenjem, i kulturom, i govorom. I naravno, nisam očekivao da ćemo se mi sprijateljiti, ali i to prijateljstvo i ne mora da bude svakodnevno, ali je iskreno i traje. To je najbitnije. Najvažnije. Ne postavlja se pitanje zašto me nisi zvao ili zvala. Pre svega, naravno, Cale se čuje češće sa Jelenom, ali kad god nam je neka potreba, znam slobodno da mogu da okrenem i Nešu i da ću dobiti pomoć. Uglavnom je to koga ćemo da uzmemo da nam peva. I ne pogrešio. Jer deki stalno pravi nešto. Oni imaju te fantastične, izvini Dejane, sve ovo nema veze. Videli, gotovo mi se družimo već 20 godina. Samo možemo da se hvalimo, a to je malo ono... Oni stalno pravi, recimo, zadnja je bila godišnica braka.
Ne, nije zadnja bila godišnica braka. Ne. Ja mislim Jelenin, punoletstvo bilo. Jelenin rođen. Ne, punoletstvo je bilo poslednje. Da. To je poslednja bila slava, pre korone. Da, baš pred korone. Pred korone, da, znam, zato sam pratila taj događaj. Ali je bilo pre toga... Pa bude tako neka druženja, ad hoc druženja. Samo me onda okrenu cale, tu smo, aj dođi. I onda to tako bude. Vi se na brzinu spremite i... Ma, kod mene, ja sam za 10 minuta za takve stvari spremna. Pa i dešavalo se vrlo često da ih i kasno nazovemo 10-11 uveče uvek spremni. Ma da, nije. Zato što, ne zato što je meni sad stalo da tu odem, nego zato što to znam da je to druženje fantastično. I da mi tu... I da ćete uvek dobro da se provedete. Pa mi se tu uvek se super provedemo i tu nema uopšte govora. Ja se malo moram nešto da čekam da se napirlite, ali ja... Ja sam uvek spremna. Neša jeste. On baš vodi računa o fizičkom izgledu. I uvek je onako... Zar misli da bi ja bila s nekim ko ne odi? To sigurno. Ali uvek je taj čovek sređen od glave do pete. Odela fantastična, styling, sva. Jeste. Mora. Faca ozbiljna. Jeste, ozbiljna faca. Ozbiljna. A ko je veći šaljivđija? Neša ili Cakana? Cale? A ja? Pa dobro, Neša. Neša? Stvarno, on deluje ovako ozbiljno. Advokat onako, strog. Nije. Nema, kako, pa u društvu... U društvu je potpuno drugačije. Naravno, to je... Moraš da imaš kao i naravno ozbiljan čovek i poslom kojim se bavi zahteva njega da bude ozbiljan, ali na tim nekim događajima onda pokaže svoje pravo lice. Neša je veseo čovek, on voli da se druži. On Dejana pre svega jako voli i poštuje i ceni. On drži do tog prijateljstva, naravno kao i ja. Mi svoje prijatelje koje imamo ne ispuštamo tako lako. Ne volimo da razočaramo svoje prijatelje. Ne doživljamo razočarenje od svojih prijatelja. Što kaže Dejan, mi ne moramo da se čujemo svako jutro pa da nešto kao čevrljamo. Mi se čujemo kad treba. Dovoljno je da ja znam da su oni tu za mene, kao što sam ja za njih. Mislim koliko ja mogu da budem kad im trebam. Ali svako, stvarno, svaka proslava koja je, eto, svako dešavanje koje se tiče porodice Tomašević, mi smo tu zajedno svi. Ima nas dosta. Znaš čega se sad setimo tih izlazaka u Atini? Mi smo stvarno živjeli dugo, 5 godina, i zavoleli i taj način života, njihov buzuki, izlazke i to. I onda su nas tamo, naravno, ti neki... umetnici i zavoleli. Ja sam znala, ja toliko slika imam iza ti. E, da ste, pa da ste doni. I onda izađemo mi na buzuki, dođe cale i zapeva i onda svi sednu. I Grci isto u šoku. Prepozna, iako ne razumiju jezika, ali osete tu emociju. Pa, stane muzika i onda, naravno, deki koji tamo car ulazi, mislim, to ne mogu da vam opišem. To je stvarno nešto božanstveno. Kako oni poštuju te ljude, iako je Dejan stranac tamo i drugi neki prijatelji tvoje kolege, košarkaši iz Slovenije je bio. Setim, nije važno kako se zove. U svakom slučaju, koliko oni znaju to da... Sani Bičirović. Koliko oni znaju da poštuju, koliko su oni oduševljeni, koliko su oni srećni kad ih vide. Da. To se meni dešavalo, recimo, eto i Sava Milošević je osoba koju ja jako volim i s kojim se, koji je malo te neko da je moje dete. I sećam se isto i tih odlazaka kod njega u Englesku, koliko su ljudi, Savo Milošević, Milošević, kažem, gle, ovo sad, Savo mene u Beograd, reko zvali, Cakana, sad ovde u Engleskoj, evo ga, Savo, mene niko ne zna. Kod nas je to samo prisutno da ako si igrač Zvezde, da te ovi navijači Partizana mrze ili obrnuti. Tamo, bez obzira gde igraš uveče kad si negde u nekom restoranu, klubu ili na ulici. Da, nema toga. Ne, ali sećaš se sad kad smo to, kako kažem, Dejan, ona dođe tamo i oni su svi oduševljeni. I sad, aj Dejan, Sojka ptica, pevamo, Sojka, zapevala Sojka ptica. Toga se odlično sećam. I onda je, znaš da smo se smijali u tom Sepereu, onda je došao neko ko je rekao da je zamolio gazda, pošto Neša strašno voli meni na uvo da peva. I to i sve snage da ja prosto se sklanjam od njega. I onda si rekli da prestane, kao to bi Neša bolje ispričao, da prestanem ja da pevam, a da peva čovek koji šapuće na uvo. Koji to peva. U stvari je on Nešu čuo, nije mene.
Onda smo se mi zezali sa njim, ko je taj neki. Da, lik. Da, šalili smo se, ali lepo. Mislim, jedno divno druženje, jedno večno prijateljstvo, što se mene tiče, znam i njih. Tako će i ostati. I neka tako i ostane. Cakana, vama hvala mnogo. Hvala, meni je zadovoljstvo što sam bila iznenađenje deke. Jeste. Veliko mi i drago, baš mi hvala. Ljubim i decu, naravno i jecu, a ja ću sad da odem. Znamo da Cakana ima obaveze, da ima neke neodložne obaveze, ali mnogo hvala što ste došli. I ništa, ja se pozdravljam sa dekem i ovdje. Ljubim te. Hvala puno. Ljubi Neši i ostatak. Hoću. Hvala vam još jednom. Sve najbolje. I vidimo se. Doviđenja, vidimo se, deki, čujemo se. Važi. Hvala, Cakana. Evo, ispratili smo. Sjajno, hvala vam puno. Mislim, niste mogli bolju osobu. Znam. Neko ko je stvarno od početka nekog... Tako je, prijatelj. Zajedničkog života mojeg i Jeleninog sa nama. E, da se mi vratimo na Jelenu. Znate šta je meni najzanimljivije? Ja sam toliko emisija gledala sada dok sam se pripremala za ovu emisiju. Toliko intervjua vaših sam pročitala. Sve što ima veze sa vama iščaprkala sam i saznala. A saznala sam posebno jedan detalj koji mi je bio onako zanimljiv. A to je da ono što sam žela da vas pitam, da li je tačno da ste vi u Jelenu toliko bili zaljubljeni da kada odete da igrate u neku stranu zemlju, da ste držali mobilni telefon, tada su bile one cigle na grudima i strpljivo čekali kada će ona da vas pozove. A nije to baš bilo tako. E, sad nije. To su me moji drugari iz reprezentacije zavitlavali samo i govorili da sam ja prvi papučić u reprezentaciji. E, kako? A dobro, šta je tu loše? Pa nema ništa loše. Nema ništa loše u tome. Naravno, neizmjerno volim Jelenu. Siguran sam da ona još više voli mene. Jer ljubav koju ima, to nema ni jedna druga osoba. Mislim, sad bilo šta da kažem, ali da sam zaista srećan, jesam neizmjerno srećan i hvala joj za sve lepe trenutke. Hvala joj što me trpi i dan danas. Šta ona trpi? Pa, znate, ne samo kakav sam ja, nego način života koji vode sportisti nije uvek lak, naravno, i ne možeš uvijek da izabereš i zemlju i grad gdje želiš da ideš i nije lako prilagođavati se uvijek i u tim nekim trenucima ja odlazim sa ekipom, da li sam na pripremu na nekim utakmicama, ona ostaje tamo sama u nekom nepoznatom gradu, u zemlji gdje ne pozna jezik. Sećam se naš odlazak u Vitoriju, ona do pred sam porođaj, mi nismo imali doktora, nismo znali ko će poroditi i tako da. To su neki stresni trenuci. Hvala Bogu, mi smo imali tu mogućnost da možemo da biramo zemlje i gradove gde želimo da idemo, kuće gde želimo da živimo, škole gde želimo da obrazujemo našu decu, ali bude naravno tu i nekih teških trenutaka, nekih poraza, nekih problema na poslu u klubu. Ona to sve mora da istrpi. Ti u tom trenutku nemaš kome da se izjeda sem svojoj ženi i tako. Ali lepo je. Hvala Bogu, imali smo više tih lepih trenutaka nego tužnih. Da, a kad sam kod tog drugog dela, nažalost, i vaša supruga je podelila sa javnosti da je prošla kroz težak period. Da li je to bila zbog bolesti? Da li je to bila, ajde tako da kažem, vaša utakmica života, najteža utakmica? Kako ste vi to sve doživjeli? Ja ne volim da pričam puno o tome. Mislim, znam, u stvari čak možda i ne znam kroz kakve teške trenutke je ona prolazila, ili je to krila od nas i trudila se da uvijek bude hrabra, nasmejana, vesela, iako je imala u tom trenutku neizdržive bolove. Mi smo se te 2005. preselili iz Valencije u Grčku, u Atinu i sigurno da i taj prelazak bio jedan dodatni stres. Matija se tada rodio i ona nije sebi posvećivala dovoljno pažnje i svoje bolesti. Zapostavila negde, ali hvala Bogu, pre svega i Božjom milošću, a i onda ona je jaka, uporna, izučila je sve što treba, saznala sve o toj bolesti i na kraju uspjela da se izleči. Hvala Bogu, nema više tih problema. Ja za vas imam jedno opet iznenađenje. Ultra specijalno iznenađenje.
Ali baš ono što se kaže, mislim da će ovo iznenađenje baš da vas oduševi. Da vidimo šta je. Poštovani vladika, evo došli smo u vašu parohiju da vas pitamo malo o Dejanu Tomaševiću. Da li se vi sećate kako izgledao vaš prvi susret sa Dejanom? Pa fascinacija sa Dejanom Tomaševićem je upravo negdje iz onih teških dana dok smo se učili na Cetinju Bogosloviji. On je tad igrao za Zvezdu, igrao je protiv Lovćena i sjećam se da je takva publika na Cetinju nemoguća bila i da je sve vrijeme Zvezda gubila. Mi navijači, Bogoslovci koji smo tu bili, smo ćutali, nismo smjeli da navijamo faktički. I sjećam samo tog neke po meni tada kao djetetu, to je bila pravda Božja, da je posljednjih 2-3 sekunda Dejan dobio loptu, zakucao i time je Zvezda pobedila sa pola koša ili sa poenom razlike. I ono što je bilo, ta ludost ili mladost što kod njega, da je raširenih ruku, onako kao centar veliki, prešao sa kraja na kraj sale, dižući tri prsta. Jeste li mogli da pretpostavite da će vam on postati i prijatelj, ali neko ko će dolaziti u vašu parohiju i kome ćete biti duhovnik? Da, ta srčanost je govorila sve u to vrijeme, možda nekako više nacionalna nego ono što danas jeste i Dejan i svi mi, a poslije on čovjek već našao i duhovnika i svojim životom se borio, išao putem onim koji svaki čovjek treba da ide u crkvi i radost je poslije, ne znam koliko umro, 20-ak ili 15-ak godina kad sam ga sreo već ovdje zajedno boreći se i radeći u Beogradu, da on bio istaknuti radnik, sportski radnik već, zreo čovjek sa porodicom, njih šestočlana porodica i gdje je apsolutno čovjek vere onako kako bi ja želeo da svi ljudi budu vjernici, koji ispunjava i sve te Božje zapovesti, a pre svega jedan ostvareni domaćin, dobar čovjek, Srbin i sve ono što je sveto, uzvišeno i što je večno. Obično ti visoki košarkaši su oni više detinjasti, dječji nego oni mali, oni play igrači. Iako ti koji su bekovi, oni su svi preko 190 sad već, ali nekako oni gledajući na televiziji bivaju mali, a u stvari oni se dokazuju da su veliki i zreli, a ovi centri su uvijek, kao pravile već znam nekako, imam sreću da sam upoznao kompletno te naše reprezentativce, košarkaše, oni su zaista kao djeca, a Evanđelje kaže takvih je carstvo nebesko. Tako. Šta vas, o čemu vi sa Dejanom najčešće pričate? Da li vam traži neke savete i kako ga vi savjetujete? Pa mi smo u suštini drugarski nastrojeni, tako da kažem, porodica njegova i supruga i deca i oni, ja kao sveštenik ovdje koji živi i radi, smo u neposrednoj komunikaciji te najosnovnije crkvene stvari, prolazimo od krštenja, venčanja, slave, do raznoraznih druženja, on je bio aktivan veoma i tu je zajedno sa našim sadašnjim patrijarhom Irinejem bio u Sveta Srbija i tu je doprinosio, to je nevjerojatna stvar što su uradili, šteta što se to nije nastavilo, možda dolaskom novog patrijarha da ponovo obnovimo to na jedan viši nivo kao što je bilo onda kada je to vodio Dejan Tomašević. Sveta Srbija organizacija, to što su uradili, da su svi besplatno mogli da se bave sportom, što su organizovali, to je nešto što je jako pozdravljeno uopšte, čak i u svijetu. Imate li neku poruku za Dejana? Imam, da sve to u Srbiji dignemo ponovo. Dejane, hoćemo li dići sve to u Srbiji ponovo na noge? Pa, ne može sam čovjek, ali opet ako ja ne krenem ili ako vi ne krenete, onda nećemo moći da očekujemo od nekog drugog. Našu podršku uvek imate. Da, hvala. Volio bi, to je zaista bilo predivno iskustvo i verujem da sva ta deca koja su prošla kroz svet u Srbiju su bila srećna, upoznali neke nove drugare, spoznali neki svet i mislim da je najprirodnije, uspjeli smo da spojimo sport i pravoslav. Mislim da je to jedna neraskidiva celina i da dete koje se bavi sportom, a u pravoslavlju on sigurno će postati dobar čovjek. Otkud vi, kako ste se vi okrenuli veri? Kad je bio taj prelomni trenutak u vašem životu? Pa, možda najtiži trenutak u mojoj karijeri je bio kad sam se povredio u Panatenikosu. Te moje posljednje sezone u tom klubu operisao sam leđa i svi moji drugari iz Panatenikosa, doktori, prijatelji, doktori
I treneri su digli ruke jer su im ovi eksperti rekli da sam ja malte ne završio karijeru. Ja sam čuo u tom trenutku za jednog zaista divnog čoveka, Dragana Selakovića, fizioterapeuta iz Bajine Bašte i pored svih ponuda i preporuka raznoraznih ljudi, ipak sam se odlučio da odem kod njega na oporavak i hvala Bogu, vrlo brzo sam se, zahvaljujući njemu i radu koji sam imao tada u Bajinoj Bašti, sam se vratio posle nekih nepunih mesec dana, iako su rekli da mi je potrebno najmanje 6 meseci da bih mogao ponovo da počnem da trčim. Mm-hmm. A ja sam već posle 3,5 nedelje igrao košarku. Ali jedna od bitnijih stavki u tom oporavku je bilo negde i moja neka duhovna nadogradnja. Moja žena je i pre toga postila sve postove, išla u crkvu. Ja sam stalno nalazio opravdanje da kao neko ko se bavi sportom ne može to sebi da dozvoli. Nisam znao benefite, recimo, posta i siguran sam da sam upražnjavao post i dok sam igrač bio da bi čak postizao i bolje rezultate. I ne samo post kao post, ali to okretanje neko našoj veri posle toga, posle karijere mi je puno pomoglo jer smo mi odlučili da nakon završetka moje košarkaške karijere ostanemo još godinu dana i živimo u Atini. Tada smo upoznali celu Grčku i obišli gotovo svaki manastir tamo. Onda kad smo se vratili u Srbiju i u Beograd, želili smo da naša deca koja dvoje od njih je rođeno u Španiji, Kića, naravno, ko najstariji znao je, Manja ne toliko, jer vrlo brzo smo otišli u inostranstvo po njenom rođenju. Želeli smo da zavole našu zemlju, a čini mi se najbolje tako što ćemo im pokazati svaki kutak Srbije. Onda smo tih prvi 2 godine našeg života u Srbiji smo obišli celu Srbiju, onda smo prešli na Crnu Goru i mislim da barem 90% crkava i manastira smo obišli. Njima je to isto puno značilo i mislim da stvarno mogu i za njih da kažem, za sebe sigurno, moju suprugu, da mi jako volimo našu zemlju. I onda kroz sve to mi smo se nekako sve više i više ulazili, ako to može tako da se kaže, u veri i prihvatili taj način života kao nešto normalno. I ono što je najbitnije, taj neki post-košarkaški period koji je vrlo traumatičan, ili život posle sportske karijere za svakog sportistu, gde on više nije in, gde nema više ni te vrste fizičke aktivnosti, ne prepoznaje ga toliko ljudi, nije toliko aktuelan. Sve su to traumatična iskustva za jednog sportistu. Mi smo našli lepotu u tim nekim drugim stvarima i meni je to, recimo, puno pomoglo da... I donalo vam i sreću i spokoj. Sigurno, da. I možda je, recimo, tih 2-3 godine možda i najlepši period i najbezbrižniji period našeg života. E sad, kad smo sve ispričali i o porodici i o opet veri... iznenađenje. Ne. Aha. E sad, ima... Samo da se zahvalim vladiki Stefanu i kao prijatelju i kao nekom koji je učinio puno i za život svih nas koji smo tu u Beogradu i bliski hramu. I jedno veliko hvala jer je baš za vreme njegovo i naravno pokojnog patrijarha uspelo da se završi hram Svetoga Save. Siguran sam, najlepši hram na svetu, i jedno veliko hvala vladiku za to. I ja se zahvaljujem vladiki koji je, da kažem, pristao da govori za Kurir i da bude deo naše emisije. I u tome pokazuje i svoju veličinu i blisko sa svima nama. Yes. I čak njega vole svi, ali ja zaista nisam upoznao čoveka koji ga ne voli. Čak i ne mora da je toliko blisko. I tako je neposredan i prijetan i sjajan. I zaista sam oduševljen. Čak mi obećao mi je i rekao, ja sam zapravo njemu obećala da ću doći da se ispovedim. E pa odlično, treba. Da je to jedan iskorak u mom životu. E sad, da nastavimo dalje. A mi imamo jednu rubriku, divnu rubriku, gde naši gledaoci postavljaju našim gostima pitanje. E, sad ćemo da vidimo šta su za vas odabrali. Ajde. Da li su oni malo strožiji ili blaži od mene? Prvo pitanje. U sceniranju ili ti skeniranju? Da možete da vratite vreme, da li biste
prešli iz Zvezde u Partizan i šta biste promenili? Pa i tad sam govorio i sad sam siguran da je to najbolji potez u mojoj profesionalnoj karijeri, ali sad iz ove perspektive u današnje vreme teško da bih se odlučio na taj korak. E sad, gde god da ste igrali, vi ste, ajde da kažem, prelazili u rivalski klub. Dakle, na primjer, iz Zvezde ste prešli u Partizan, napustili ste TAU Keramiku i prešli u Valensiju, a iz Panathinaikosa ste prešli u PAOK. Zašto? Retko koji sportista se odluči da pređe u rivalski klub. Da li je to zbog toga što ste tako želeli ili ste imali ponudu koja se ne odbije ili pak nešto treće? Šta je bilo u pitanju? Pa, kod mene, mislim, sad to reći da ljudi zaista, ali ja, to jeste istina. Novac nije igrao presudnu ulogu. Ja jesam dobio zaista dobru ponudu od Partizana, ali presudno u mom prelasku i u mojoj odluci da pređem u Partizan je bilo to što sam video da je to sjajan projekat i da je u toj ekipi Partizana bilo dosta igrača moje godište i video sam neku perspektivu i to je bio odlučujući. Takođe i moj odlazak u budućnost, recimo u Podgoricu, nije bio uslovljen novcem, iako sam ja naravno zaradio tamo, ali imao sam mnogo boljih ponuda iz inostranstva, ali sam smatrao da je možda za mene i moju suprugu u tom trenutku bolje da ne odemo odmah u inostranstvo, jer je to bilo posle bombardovanja, Jelena se tek porodila, da budemo opet, a ona je bila vezana i danas je naravno za svoje dve sestre, da ne odemo tako daleko i to je bila najbitnija stvar zašto smo otišli u Podgoricu. Ali navijači su vas osudili i vi ste posebno bili... Da, ali to je kod nas. Recimo, ako odem u Španiju, prelazak iz Reala u Barcelonu ili iz TAU Keramike u Pomesu, gde sam ja otišao, kasnije iz Panathinaikosa u PAOK, ne doživljava se to toliko tragično kao što je to slučaj kod nas. Sećam se, igrao sam sa PAOKom i prva ta utakmica protiv Panathinaikosa, cela dvorana bila na nogama i zaista sam na jedan mnogo lep način dočekan. Takođe, kad sam sa Valencijom igrao u Vitoriji. I to je negde normalno. Ali ovde su vas kaznili tako što su vam vređali porodicu. Da, mnogo ružno. To sam pričao. Nažalost, to je, čini mi se, krenulo sa tim ovim prelaskom iz Zvezde u Partizan. Tada ljudi koji su bili zaduženi da to spreče nisu. Mislim da se to tad uradilo da ne bismo doživljavali ove scene koje doživljamo danas. Tad je propuštena prilika da se ukaže, da se skrene, da se sankcioniše, da se kazne ti ljudi, izbace i tako da se pokaže neka čvrstina. Tada to nije urađeno i onda se kao ona mala grudvica koja se kotrlja i danas smo svedoci nekih vrlo ružnih stvari. Ja i dalje, ono što ja mogu iz moje neke pozicije, pogotovo današnje kada sam van sporta, da apelujem na ljude da pre svega ne vređaju igrača baš na toj osnovi, jer svi smo mi negde porodični ljudi, imamo roditelje, imamo supruge, decu i vrlo smo osetljivi na te stvari. To je za mene, ako postoji nešto loše čega se sećam, upravo su to ti momenti. Jeste. Ajmo na drugo pitanje. Da vidimo šta je sad spremno. Koja medalja vam je najdraža, a koju utakmicu i dalje pamtite kao omiljenu? Mislim da sam rekao to na početku našeg razgovora. Da, to je ona zlatna medalja na Evropskom 95. i utakmica, ta finalna protiv Litvanije, gde smo osvojili tu zlatnu medalju. Ajmo onda na treće pitanje. Da vidimo šta naši gledalci žele da znaju. Zašto ste nosili dresove sa brojevima 12, 14, 15 i 18? Da li postoji simbolika u tim brojevima? Koja je tajna? Pa moj omiljeni broj, jedini koji sam onako od srca nosio, je taj broj 14 koji sam nosio u Crvenoj zvezdi i u reprezentaciji. Nosio sam ga zato što, izabrao sam ga zato što je moj uzor u tom periodu bio Dijano Rađa. On je nosio i negde, još kao mali, kada sam upisivao imena reprezentativaca, uvijek sam umjesto njegovog imena upisivao svoj, maštao da će jednog dana igrati za našu reprezentaciju. To se ostvarilo i drago mi je. Kasnije sam
imao tu priliku da ga upoznam, čak da igram nekoliko utakmica protiv njega, a mogu sad da kažem i da smo postali prijatelji i drago mi je. Mislim, to je jedan veliki čovjek koji ima sjajnu karijeru i kojeg ljudi vole, bez obzira što je on Hrvat, ali je sjajan tip. Često dolazi u Beograd i ljudi ga ovde baš veoma cene. Sport ne poznaje granice i ne bi trebalo tako. Pa ja sam siguran da ako mi, naravno, ne treba nikad više da se ujedinjujemo, to nemam dilemu, ali da možemo da napravimo bolje odnose, sigurno da možemo, a najbolji most upravo treba da bude sport. Ajmo na još jedno pitanje. Kako je vaše iskustvo sa kandidature za predsjednika FIBE Evrope? Da li vam je žao što nisu baš vas odabrali i kako biste to vodili? Šta biste promenili? Interesantno pitanje. Da. Pa, jedno sjajno iskustvo za mene, iako nisam uspeo. Sad iz ove perspektive i s ovim iskustvom sam siguran da bih pobedio ponovo da se kandidujem. Pre svega mi je drago da je ceo ovaj region, znači taj region ex-Jugoslavije, glasao za mene i da sam bio na neki način zajednički kandidat. I upravo to je ono što pričam. Možemo da se ujedinimo. I onog trenutka kad budemo shvatili da smo mi zajedno jedna bitna karika u funkcionisanju Evrope, onda ćemo shvatiti svoju neku snagu. Drago mi je da su neki veliki igrači kao što su Sabonis, Kirilenko, Hido, Turkoglu stali i ovi ljudi iz ovih naših zemalja stali za moje kandidature i to je za mene jedan divan osjećaj. Nažalost, kao i u nekim drugim stvarima, nije baš pravedno, pa je recimo glas San Marina isto kao i glas Italije. Iako San Marino malte ne i nema košarku, ali ja nisam uspio da izlobiram te male državice koje su također jako, jako bitne. I siguran sam da bi već sad, znači dve godine prošlo ili skoro će u maju su bili, čini mi se, izbori. Ja sam siguran da bi već sad pričali o drugačoj košarci. U tom trenutku našao sam dobrog prijatelja u Čeferinu, jednoj vrlo bitnoj sportskoj ličnosti koja, evo, videli smo sad, je pokazao snagu jedne organizacije kao što je UEFA i njega kao pojedinca, gde je neku pobunu velikih timova uspeo da uguši i u stvari da vrati sport svima i da odnese na neki način sjajnu pobedu. Mi smo tada pravili neke zajedničke planove i znam da bih imao velikog prijatelja i veliku podršku u njemu i siguran sam da bi već sada drugačije razgovarala FIBA i Euroliga. I ono što treba da se promeni u evropskoj košarci, to je da se nađe zajednički jezik između ove dve organizacije. Dokle god to ne postoji, neće biti ni napretka u košarci. Bravo. I da vidimo poslednje pitanje. Ovo ste baš dobro objasnili. Hvala. Da vidimo šta je poslednje pitanje. Koji je savjet za mlade ljude koje imaju želju da postanu veliki sportisti, a roditelji ih usmeravaju na pogrešan način? Šta biste vi savjetovali? Pa između ostalog i vašeg sina. Pa moje neko iskustvo mi govori da koliko god se roditelji trudili i ulagali u neko svoje dete i projektovali neku njihovu budućnost, ukoliko to dete nije zainteresovano i ne daje 100% svog eforta, on ne može da bude veliki sportista. Naravno, pored talenta koje neki budući sportista treba da posjeduje, mnogo je bitnije i upornost i posvećenost i treningu i sportu. I to nije samo tih sat i po ili dva sata koliko traje trening, nego ti 24 sata mora da razmišljaš. I negde čak i da projektuješ neku svoju budućnost. To je jako bitno, a opet razumem donekle i roditelji. Ja bih voleo da moj sin jednog dana zaigra u NBA-u i verujem da hoće, ali to isključivo zavisi. Kakav je on sad iz vašeg ugla? Kakav vam je sin? Jer vi ste neko ko ume da proceni. Kakav je on sportista? Pa, evo, recimo, ja ga nisam gledao. Sad, izbog ove situacije pandemije, gledao sam ga na nekim utakmicama, ali zadnjih godina dana nisam.
ne znam koliko je napredovao, ali vidim da mu je želja za treningom i sve veća i veća i da je sve zagrženiji. I verujem da ima dobru perspektivu, ali opet kažem, zavisi od njega. Mora da radi i da bude spreman da žrtvuje više nego ostali njegovi drugari. E sad, kad smo već kod deci, još jedno pitanje želim da vam postavim, a to je zašto ćerku Manju zovete tako kad je ona viša od druge ćerke Mije? Pa, zato što se zove Manja, da. I to je vrlo... Da, kad god negde trebamo neko da pošaljemo ime i prezime, onda kad kažemo Manja, imamo veću i Manju, ona je Manja, a kad trebamo da damo Mijino ime, onda kažemo Mija, ali bez J. Pošto je obično upišu sa J. Mislim, pre svega, oni su dobri ljudi, to je najbitnije, to je naš najveći uspeh, a siguran sam da će se ostvariti i u svojim nekim karijerama, pre svega kao roditelji. To je negde moja najveća želja. E sad, Dijane? Iznenađenje. Jeste. Opet. Ajde. A sada, ovo sve ja šta sam vas pitala, pitala sam vas. I odlučila sam da vam priredim jedno neočekivano iznenađenje, jer ovog čoveka ne poznajete lično, ali on je napisao mnogo tekstova o vama. Pratio vas je u stopu od početka njegove sportske karijere. U pitanju je moj kolega Miloš Bjelinić, koji će sada mi se pridruži ovde u studiju, a ko je sigurno jedan od naših najboljih sportskih novinara, a posebno u Kuriru. Miloše, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, ti si neko ko je pratio život i rad našeg jednog od najboljih sportista. Tako je, iskreno. Za 15 godina u novinarstvu više sam pratio rad posle karijere, ali naravno karijeru sam pratio kao veliki ljubitelj sporta, pre svega košarke. Ja sam na dočicima bio dole. Kako je to izgledalo? Kako je izgledalo? Pa nezaboravno. Znaš, kad pitaš me i dan danas, i dan danas se sećam toga. I dan danas se sećam tog momenta. Evo, baš vidimo. To su ti trenuci, a ti si negde ovde ispred. Dole. U masu, u prvim redovima. U prvim redovima. 20 godina posle. Da. Da, ali ostalo je to, to je nešto što je ostalo i dalje. I dalje se to pamti i prepričava. I ove slike će trajati večno. Ta generacija je to ustanovila, tako da kažemo, kao neku suštinu srpskog sporta i to je, mislim, najveća vrednost koju smo dobili i najveća stvar u našem sportu, jer svi ti ispod balkona, ja i svi ti ostali smo krenuli posle sa put sporta. I to je neka najveća vrednost koju smo dobili od svih tih generacija, počevo od ove. Jeste, koja je bila možda i najprepoznatljiva. Ovo je 2015. 20 godina od one čuvene 95. I posle toga vidite da smo zaista srećni onako negde. I možda se niste promenili? Pa jesmo, tako. Neki su očelavili, svi smo se ugojili. Ali posle toga smo pričali osjećaj koji smo mi osetili kad smo se ponovo popili na ovaj balkon. To kakav je osjećaj? Pa opet neka trema, neka odgovornost i zadovoljstvo što smo to uradili i pre svega, evo, sjajna ekipa i od Dude i negde zadovoljstvo da smo i posle nekih naših karijera ostali u tom svetu sporta, da smo se svi ostvarili i kao roditelji i kao muževi, da smo negde i... Pravi primjer ovim mladim naraštajima. I negde možemo da budemo, da, dobar primjer za budućnost. Ali Miloše, ti si neko ko baš dobro vlada sportom i tim informacijama. Ali ima nešto što znaš o Denu, a da nisi hteo da objaviš? Misliš da je moment sada da kažemo? Slobodno. Čalim se, nema, naravno. Pa da si me pitalo da ti nabrojim, na primjer, 5 sportista o kojima nikada nisam ih pozvao za neke skandale, za neku neprijatnu temu, Dejan bi bio sigurno jedan od njih, mislim, naravno, vrhunski sportiste. Meni je fenomen da neko ima takvu uspešnu karijeru i bogatu karijeru, a da za njega nema apsolutno ništa. Jedna mrljava karijera. Van terena, što može da se kaže, po tome je obeležen neki deo njegovog života ili nešto. Ne, zaista, to je neka stvar koja je, zbog toga, to je ona priča, vrednost omladina, koliko imaju uticaj, zbog toga takve osobe kao što je Dejan, treba da budu visoko pozicionirane u ovom društvu, jer prosto imaju takve karijere, takav život, bez mrlje i sve, i zato je to prosto i zadovoljstvo mi je što sam baš upravo ovdje i što je Dejan tvoj bio sljedeći gost. Hvala ti, Miloš. Dejane, sad ću vas pitati nešto. Naprimjer, ja sam kao mala bila obeležena na neki način time što sam cela pegava.
Vi imate problem sa... Vitiligo. Jeste. E sad, kao primjer, odnosno kao savjet mladim ljudima koji se nalaze u takvoj situaciji. Vi to nikad niste pričali o tome, možda će ovo biti prvi put da govorite, ali evo, kažite nam šta imate o tome. Pa mogu da razumem pre svega devojčice koje imaju, sigurno da im nije lako. I nije to samo estetski, nego ti imaš i problem da ti koža na suncu brže izgori nego nekom ko ima taj ovaj pigment. Ali je dobra stvar što ta bolest nije prenosiva. Znači, ne možeš nekog drugog da zaraziš. Možda je moj primjer dobar. Oženio sam najlepšu ženu, imam 4 dece, uspeo sam i kao sportista i posle toga, tako da to ne treba da utiče. Ili da se trude, pre svega mladi, da to ne utiče na njih. Jeste. Evo nekako brzo prođe. U dobrom maniru da završemo, kao jednu dobru poruku za sve one koji imaju, eto, neki problem i savet, Dene, šta bi još mogli da zaključimo? Koja je vaša poruka na kraju ove emisije? Pa svako od nas treba da uživa u svakom sekundu ovog života. Mislim, ovaj naš život ovde je toliko kratak i toliko brzo prođe da trebamo da uživamo u svakom tom detalju, da uživamo u našim prijateljima, u roditeljima, u našim supružnicima, deci. I u ovom trenutku ja sam zaista uživao, čini mi se sad. Kako je brzo prošlo. Možda i više. Drago mi da sam upoznao neke divne ljude. Drago mi da ste mi iznenadili sa ljudima koji meni mnogo znači. Ja sam iskren obradovan sa time i nadam se da i oni imaju tu emociju kao što ja imam prema njima. I to je to. Vera u sebe, vera u Boga i niko ne može da bude jači od nas. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Sceniranje. Gledajte nas i sledeće nedelje o 20 časova. Doviđenja i prijatno.